Dobrodošli u novi video. Danas smo ja i Mateja kod manastira Prohor Pčinjski. Evo ga jedan mali klenčić. Dobar dan. Držimo to. Kažemo ljudima dozvolu. Upravo smo došli, krenuli smo do Makedonije, nećemo imati vremena da pecamo mnogo, pecat ćemo možda sat ili dva i pokušat ćemo da nađemo neko dobro mesto ovde na Pčinji. Šta? Da siđemo pa tamo da bacamo. Ali nemamo gde da siđemo, jedino sa druge strane, tamo je čistije. Viš tu i onda odavde tamo se postijava nešto. Tu taj preliv, a? Evo ga manastir Prohor Pčinjski. Idemo da nađemo mesto negde gde možemo da siđemo do reke i da probamo. Pa možemo tu s druge strane da prođemo i na to kamenje da siđemo. Ili ovde da vidimo kod ovog vidikovca. Mada generalno izgleda da je sa druge strane obala pristupačnija. A ovde... Mada dosta je strmo. Nama se čini da može da se siđe, ali je... Može i ovde, ali možda baš, evo, može na ovaj kamen. A strmo je dosta, ajde nađemo da vidimo nešto pristupačnije. Evo da vidimo šta kaže Mato. Pravoslavna eparhija Vranjska, ribarsko područje Dolina Pčinje. Na delu ribarskog područja Dolina Pčinje od hidrocentrale Prohor Pčinjski do graničnog prelaza sa BR Makedonijom u periodu od 2012. do 2015. dozvoljen je ribolov po principu hvati i pusti. Znači, to je prošlo, što znači da je i dan danas dozvoljen ribolov, odnosno nije zabranjen. Da vidimo šta kaže ovde. Zabranjeno je deponovanje čvrstog otpada, pranje vozila, uništavanje štetnih, upuštanje štetnih. Tako da ribolov nije zabranjen. Idemo da pecamo. A, znaš zašto? 7. jula, to je rekla Vesna, 7. jula je ovde vašar i pripremaju se za vašar. Ćemo tamo da probamo, tu da siđemo, evo lepo je mesto za prilaz i onda da bacamo tu kod tog brzaka i da vučemo na ovamo. Pa dobro, ajmo taj potez. Jel možeš ti tu da siđeš? Ovde je baš dosta strmo, daj meni. Dosta je strmo, ajde probamo ovamo, možda ima negde pristupačnije mesto za silazak. Ćemo da se spustimo kako ćemo da se popnemo. Ajde, polako. Samo polako, pazi. Ovde dođi kod ovog kamena. Dođi ja da te pridržavam. Evo ovde, ajde sad ti. Ovdje izađe neka zmija odavde. Ovde, tu imaš kamen. Dobro, ovde je i hladovina. Šta da radim? Šta ovdje ne vidiš kanal? Kažem, hladovina je. Tamo si sada izbacio. Dobro. Kao da zimaš, šta ću? Drži, ajde, probamo tu. Ja ću tamo. Pa ako ne uspemo tu, menjamo mesto. Evo ga moj štac za ovo to teško pecanje. Ja ću možda baciti 0,30 do 30 grama. A ovo šta su klenovi? Znaš tamo šta idu po površinu? Stvarno? Da. Eno, nešto se presijava tamo. Ali to ne bi trebalo da bude klen, klen se. Ma klen, evo ga na površinu uzima. Daj mi vrh i spremi ti mamac. Evo ti. Dobro. Vezujemo direktno na braid, nemamo predvez. Na konatno, nisi engleski pa kažeš braid. Braid na engleskom. Come on, man. Konac na srpskom. Upravo si.
Ajde, bistro. Ne mi se kako šuti. Odmah zakači, ajde. Evo, pored zauče, ovdje vidim da se zacuju, pored zauče. Aj, gdje ste mi uvek? Šta? Gdje ste ga se mi uvek? Gledam. Pa ne mogu da gledam, a te idem nameštam za sebe. Bravo, bravo. Biće i ulova, znači. Pobegao, a? Pobegao je. Zagozi. Ode gdje si? Bravo! Šta je to? Belica. Skobalj, pravo. Skobalj? Skobalj je malo. Stvarno? Da. A nije belica. Jest. Kakva belica to? Skobalju na dole ide usta. Da, ali nije ni belica, kakva belica, pogledaj. Aha, pa nije upravo se, nije belica nešto. To ima kod nas u rebu. Dobro, pusti ga. Pusti ga. Evo. Upisao si se. Da. Ja sam mislio da je malo veća, kad je počela borba. Polako samo da ga ne povrediš. A normalno samo to, nisam uopće ništa radio. Ode. Mislim da se kap već mi udara. Mhm. Košaka baš ima. Nešto ga je pratilo onako možda košaka. A, košaka možda. Bacaj tamo, tu. Aha, vidim kako je to utrati. No. Bravo, Mato. Bravo, upis. Klen. Evo, Matija se upisao sa jednim klenom i na Pčinji. Na svoj novi štap i novu mašinicu. Štap je baš u trojci. Da. Evo ga, jedan mali klenčić, ali bitno da je uspeo da ulovi. Da. To je me. Tu na kamen, sad Gdje je baš bili? Odakle znamo te gdje smo bili, to je to. Gdje su bili? A, ne, ja mislim da su tamo bili kod onog preliva. Misliš? Ali nam isti đavo, to je to.
Vi ovdje. Mislim da je dobro. Evo, pakujem ja. Ja pakujem. Dobar dan. Zdravo. Držimo to. Kažemo ljudima dozvolu. Ko je bolji pečar? On. A? On me Sad sam razbija. pecao jedno Evo koleno. ima i on, Leskovac, USR. Odlično, ali ove dozvole kod nas ne važi. Aha, To je dodatno. to nismo znali skoro.